Veče, dragi gledaci iz Zvezdine televizije, dobrodošli na naš kanal. Sigurno nešto drugačiji ambijent od onog na koji ste navikli, ali eto, situacija je takva da Crvena zvezda prema uputstvima vladi, naravno, radi sve ono što je potrebno kako bismo se svi zaštitili od virusa koji vlada. Već ste sigurno sada i navikli na ovaj novi ambijent, obzirom na to da smo vam se javljali, razgovarali smo što sa našim mlađim igračima, što sa prvotimcima, kako bismo vam preneli šta se sve to ipak dešava u crveno-bjeloj porodici. Večeras smo za vas pripremili posebne goste. Uživo će se slikom pojaviti predsjednik Crvene zvezde, gospodin Svetozar Milović, kao i naš kapiten Milan Borjan. I večeras ćemo sa njima pokušati eto malo da vam približimo kako to izgleda život u Crvenoj zvezdi sada, malo i da vam ulepšamo ovo veče koje, nadam se, provodite uz kanal Zvezdine televizije. Tako da sada ćemo imati priliku da pre svega pozdravimo naše dragi goste, da tako kažem, iako se oni naravno javljaju iz svojih kuća, s obzirom na to da kao i svi građani ostaju kod kuće, na taj način paze i sebe i druge. Pre svega, eto, poželit ćemo dobrodošlicu našem predsjedniku, gospodinu Svetozaru Miloviću. Dobroveče, predsjedniče, a javit ćemo se ujedno i našem kapitenu Milanu Borjanu, s obzirom na to da evo sada već možete vidjeti obojicu. Dobroveče. Evo, predsjedniče, prvo ćemo vama naravno dati reč. Koliko vam je važno da u ovom trenutku kao klub prenesemo tu ispravnu poruku, da pomognemo svima, barem na neki način, eto, i ako možemo da ih malo zabavimo dok oni ostaju kod kuće? Pa, ovo je vanredna situacija koju nijedan naš građanin nije doživeo na ovakav način. I zbog toga ozbiljnost ovoga u čemu se nalazimo nalaže da imamo i ličnu, a i društvenu odgovornost za postupke koje činimo da bi se ovo veliko ljudsko zlo zaustavilo. Jedan od načina koje struka savjetuje i što je država svojim merama i prihvatila i propisala jeste striktna socijalna izolacija kako bi se virus ne bi dalje prenosio. Ja sam dosledno poštovao sve te odluke i evo već 12. dan se nalazim potpuno sam u stanu i mogu da kažem da sam 4 ili 5 puta samo prekoračio prag da uzmem ono što su mi oni koji me pomažu doneli ispred vrata. Znači, vi u potpunosti poštujete sve ono što je propisano. Kako provodite vreme i kako eto izgleda vaš dan, s obzirom na to da verujem da sad imate vremena za mnogo stvari za koje nismo imali vremena do sada? Pa, čovjek mora se organizuje. Ja sam, da uslovno tako kažem, malo se počeo i preispitivati šta to treba, a šta nisam uradio, kad sam mislio da to nije toliko ni važno ni bitno, malo se čovjek i preispita, ali mora se i u takvoj situaciji naći rešenje. Jednostavno, ono što mi je jako nedostajalo, to je ta redovna šetnja i pešačenje. Nekako su se organizovao u stanu i napravio sam jedan koridor koji prilike kad se napravi kompletan krug iznosi 100 koraka. Napravim iz 2 puta 40 krugova i na neki način zadovoljim tu potrebu. Jedan dobar deo vremena vratio sam se i knjizi jer odmara. Pročitao sam 2 stvari, a možda jednu bi preporučio našem cenjenom kapitenu Golmanu od Hankea, Golmanu strah od penala. Zanimljivo je pročitati to štivo. Priča o jednom... Ja straha nemam.
Ja znam, zato bi trebalo da pročitao svoje. Životna je priča o Golmanu, ali ima interesantna životna priča. Golman je dobro, samo povod da se objasne neke stvari ljudskog ponašanja ili ljudske sudbine. Pročitao sam jednu knjigu od Đukanovića, Manastir. Manastir nije pravi manastir, to je jedna kafana gde se prepliču ljudske sudbine i interesantno štivo, a malo pokušavam da obnovim Andrića, jer pisac koji ljude koji opširno pričaju i ljude nudi mogućnost da se koncentrišeš na suštinu sa malo reči. Gledam eto sjajnih preporuka. I to je evo, sadržaj toga dana. I sređujem neke svoje papire za koje nisam imao nikada vremena, sad ih malo pokušavam dovesti u red. Eto, sjajnih preporuka ne samo za našeg kapitena, već i za sve one koji sada provode vreme kod kući, koji bi volili nešto da pročitaju od našeg predsjednika. A sada ćemo i Milana Borjana pitati kako on provodi ovo vreme kod kući. Pa pre svega dobroveče svima. Neverovatna, da kažem, situacija trenutno koja se dešava, koja nas je pogodila. Ali šta da se radi, mora da budemo jaki i da izdržimo ovo dok vlast traže od nas, tako da Bože zdravlja, svi ćemo izaći jači iz ovoga, tako da nadam se da neće biti, da kažem, dosta žrtvi i dosta obolelih od ovoga. I nadam se ljudi koji su obolili trenutno da će da ozdrave i da se vrate svojim kućama. Moj dan kako provodim trenutno karantinu jeste, evo, zadnja dva dana, kao što znate, ustajem rano, idem u Beogradsku arenu, Štark arenu, da pakujem te pakete, da pomažemo starijim osobama, da im to dođe na kućnu adresu, šaljem ih po opštinama i onda iz opština šaljem na njihove kućne adrese. Tako da sam se angažovao malo oko toga. Drugi deo dana provodim sa sinom, igrajući fudbal, košarku, malo i učim ga i engleski i španski, tako da dosta radimo na njemu, i ja i supruga, tako da većinom to, i onda uveč odradim, da kažem, jedan taj trening koji nam je stručni štab poslao, i da bi ostali fit za, Bože zdravlja, nastavak prvenstva. Eto, pre svega, pozabavit ćemo se naravno nešto kasnije i tom temom kako naši fudbaleri ostaju fit, kako ti kažeš, u ovo vrijeme, ali eto, prvo da se osvrnemo i na taj humanitarni aspekt uopšte ovoga što vi radite, odakle ideja, inicijativa, zaista možete da budete fenomenalan primjer i ti Radovan Panku koji ste pomagali u pakovanju paketa za starije sugrađane. Pa ja sam iskreno došao na, mislim, pročitao sam da treba da se pakuju ti paketi, da se starim licima treba pa da se pomogne. Poslao sam par poruka ljudima koji mislim da su ovde u Beogradu i koji mislim da mogu da nam pomognu. Raša je jedan od igrača koji je trenutno u Beogradu, tako da on je odmah, čim sam mu poslao poruku, odmah mi je odgovorio i prihvatio da odemo tamo. Ustupili smo u kontakt s ljudima koji to organizuju i došli smo tamo da pomognemo, da kažem na neki način i dignemo atmosferu i da kroz neke i šale i sve da nam brže i vreme prođe, a i da što više i radimo i što više paketa spakujemo. Juče smo spakovali negde oko 10.000 paketa, danas je bilo negde oko 12.000, tako da u ova dva dana spakovano je 24.000 paketa, a treba da se spakuje 173 ili 178 paketa. A i po ovom prilikom bi želeo... Izvini, ovom prilikom bi stvarno želeo i sve i navijače i ljude koji podržavaju Crvenu zvezdu, ako imaju mogućnost da pomognu, da kažem, i starijima i ljudima kojima je potrebna pomoć, da pomognu, da izađu im u susret, jer ipak smo mi svi jedni, jedna velika, da kažem, porodica i treba jedno drugima da pomažemo.
Verujem da nema boljeg poziva da se ljudi pridruže i pomognu. Predsjedniče, koliko ste vi ponosni na igrače koji zaista pomažu i naši prvotimci, imali smo prilike da čujemo i da naši mladinci, kadeti često pomažu svim onim starijima u njihovom okruženju, pa eto, zaista je to lepo čuti. Ja sam na naše momke veoma ponosan, jer su pravi sportisti i pravi ljudi. To nisu samo sada pokazali, to su pokazali i na bezbroj akcija koje su i ono, ajde tako nazovem, normalno vreme, ispoljavali tu volju, želju da drugima pomognu. Klub i svi ljudi to dobro i kvalitetno znaju da procene i na neki način to se i vraća ljudima u životu i u onom poslu koji oni rade. Milan, eto lepih reči od našeg predsjednika, da li je možda za njega spreman neki lepši paket? Pa bit će spreman i za predsjednika jedan paket, ja ću lično da mu donesem taj paket, tako da predsjedniče, vidimo se uskoro na vašim vratima, što bi rekli. Isto tani moram da napomenem isto da naši igrači, prvotimci, su radili jednu veliku stvar, skupili su određen novac, u zadnjih 15 dana smo to skupljali, između nas igrača skupili smo određen novac gde čekamo da se na tržištu pojave respiratori da bi mogli da pomognemo našoj državi sa par respiratora, naravno sa misterom na čelu, tako da ovom prilikom želeo bih svim igračima pre svega da se zahvalim što su ušli u to i što su dali donaciju i što gledaju da naš narod što pere se vrati na prave staze. Naravno i mi smo veoma zahvalni na tome. Eto, malo da se osvrnemo i na to o čemu smo počeli i malo čas da pričamo. Pored toga što ste humani, pored toga što pomažete, morate da mislite i na svoju fizičku spremu, morate da mislite i na nastavak prvenstva za koji se svi nadamo da će biti što ranije. Kako sada izgledaju treninzi i šta je ono što radite i da li možda kao kapitan nadgledaš nekako šta to rade tvoji saigrači? Pa iskreno, u ovoj situaciji je mnogo teško raditi od kuće. Da kažem, nema mnogo stvari da može da se radi kao ekipa. Imamo te neke individualne, da kažem, vežbe, što nam stručni štab, imamo našu grupu na WhatsAppu gde su svi igrači stručni štab i Federico Kondićani trener nam šalje šta svaki dan treba da radimo. Naš klub organizovao da svaki igrač dobije po biciklu, neki su imali bicikle, neke nisu. Tako da stručni štab je bio, da kažem, pripremljen na sve ovo kao i klub. Tako da očekivali smo, da kažem, na neki način da će biti ovakva situacija, jer pisalo se i po novinama da je virus stigao u Italiju i u okolne zemlje i sve, tako da je stručni štab krenuo na vreme da priprema to. I kad se desilo sve da moramo da budemo u karantinu, naš stručni štab je već bio spreman i podelio nam je raspored šta da radimo svaki dan. Predsjedniče, vas bih pitala kako danas izgleda Marakana, odnosno kako funkcioniše, znamo da ipak klub ne može da stane pored svih ovih okolnosti. Koga to ima na Marakani i da li se tu održavaju možda neki video sastanci s obzirom na to da je to nije preporučljivo ni izlaziti? Ta organizacija je pripala našim ljudi, poslovnom direktoru, generalnom direktoru Terziću i Marku, koji prave plan svih aktivnosti šta se mora uraditi kad ovo prođe. To je niz mera koje treba da se usaglase i donesu da bismo mogli normalno da nastavimo dalje rad. Inače, klub što se tiče sadašnjeg rada nema nekih posebnih aktivnosti osim ovih aktivnosti koje su vezane za investicije. To se odvija nekom dinamikom koja je moguća u ovim uslovima,
a s druge strane obezbeđenje i čuvanje objekta, jer objekat mora biti pod stalnim nadzorom, imajući u vidu sve ono što se na njemu nalazi. Tako da je i ta organizacija prilagođena je ovim uslovima i odgovara ovom stanju koji je propisano od strane države, način ponašanja i onoga što se treba raditi. Većina ovih poslova koji mogu da se završe od kuće, mogu da se završe, ali pitanje je terena, pitanje je obezbeđenja i onoga što traži fizičko prisustvo, na tome se angažuju službe koje imaju zato precizno razrađene zadatke. Znači ima ko čuva Marakanu ovih dana, znamo da nam svima nedostaje stadion, verujem da igračima posebno nedostaju treninzi upravo tamo. Koliko se često čujete međusobno, navikli ste da svakog dana budete upućeni jedni na drugi, eto pretpostavljam da vam je i posebno zbog toga čudna ova situacija. Pa, čujemo se svakodnevno. Jedan krug ljudi koji međusobno razmenjuje informacije. Ja se uglavnom čujem sa ovim mojim, uslovno da tako kažem, ispisnicima više, sa Džajom, Kuletom, Duljom i da ne nabrajam dalje. Jedan veliki broj naših navijača vlada se ljudi poput Bokija pomoć da se nađe. Tako da čovjeka to malo i na neki način dovede ovako jedan položaj da vidi da ljudi misle o tebi. A što se tiče ovih oficijalnih kontakata, ova tehnologija omogućuje da se i mnogo ozbiljnih stvari kroz ovakav način rada dogovori i isprovede. Gospodin Terzić redovno nas poziva, pita da li šta treba, kako treba. Tako da smo u kontaktu na način koji ovi uslovi kojima smo omogućavaju. Milane, šta bi nam ti rekao, koliko se često čuješ sa saigračima i kako izgleda uopšte dan bez njih? Pa prva dva dana nismo se baš čuli, htjeli smo da odmorimo jedni od drugih, šalim se. Ne, mi smo jedna velika porodica i svaki dan smo u kontaktu i svaki dan se čujemo, evo upravo mali uleć u kadru. Tako da... Eto, još jedan gost, da se javimo. Još jedan gost, da. Generalno sad čujemo se svaki dan, pošto smo u toj grupi, čujemo se i privatno ovako, gledamo najviše strancima da pomognemo koji su ovde, da vidimo da li im nešto treba i mi koji smo u Beogradu, da im omogućimo sve što im je potrebno u kući za trenutnu situaciju, tako da generalno održavamo taj, da kažem, porodični život slačionice i iskreno i drago mi jer imamo jednu veoma zdravu slačionicu i to je najbitnije i to donosi sve ove rezultate i uspehe. Eto, ako tražimo nešto dobro u ovoj situaciji, to je činjenica da imamo više vremena za one stvari za koje nismo imali. Spomenuo si da provodiš najviše vremena sa svojim sinom, pa eto, možda približiš našim gledocima kako izgleda vaše popodne i da onima koji imaju malo decu možda daš neki predlog šta sve mogu da radi. Ja sam iskreno nabavio par rekvizita ovde za njega, mislim, što se tiče koša, badmintona i da kažem mini golfa i tako to, tako da igramo dosta sportova, dosta učimo, uči engleski jezik, supruga dosta s njim radi na engleskom jeziku kao i ja, tako da gleda malo i crtaća, naravno kao svako dete voli da gleda crtaće. Generalno da izađemo malo napolje, da kažemo u dvorište, da šutiramo loptu, da se malo trčkara, da uhvati svežeg vazduha i to je to, ništa da kažem specijalno.
Eto, zvuči zaista lepo, verujemo da ono najviše uživa u tvom društvu, ali ipak kada spominjemo sezonu, kada spominjemo utakmice, najviše se nameće tema o tome kada će se prvenstvo nastaviti, kako će to izgledati, svjedočenja medija po svetu, kako se igračima smanjuju plate, kako se menjaju budžeti fudbalskih klubova zbog novonastale situacije, pa je možda pravo pitanje za našeg predsjednika, koliko u ovom trenutku uopšte možemo da znamo kako će izgledati budućnost i kada možemo da se nadamo da ćemo ponovo na Marakani gledati utakmice? Teško je napraviti bilo kakvu procenu. Prema nekim informacijama najverovatnije da će to moći da se počne negde u maju, makar će to tako, tako su informacije gospodina Terzića koje je dobio od UEFA, ali cela priča jeste u tome da je ovo tako pogodilo ceo svet, tako pogodilo ne samo zdravstvo, privredu, nego kompletno život je vratio unazad u mnogim segmentima. I zbog toga takva situacija nameće i odgovarajuća rešenja, jer osnovni prihodi klubova koji su bili od utakmica koje se igraju, od televizijskih prava, od marketinga, sve je to sada u drugom planu i nemoguće je povratiti na one pozicije na kojima se nalazila pre ovoga stanja. S te strane, naši ljudi proučavaju sve moguće varijante da bi smo, da kažem, što lakše mogli podneti čitav ovaj problem koji se sruči na sve nas. Ja verujem da ćemo, kao što smo i do sada našli odgovarajuća rešenja, da klub funkcioniše, naći i ovom prilikom razumevanje kod svih aktera koji mogu doprineti da se normalizuje što pre stanje u klubu. Mi smo bili stvarno na granici koja je omogućila da Zvezda može sasvim normalno da posluje. Ja verujem da ćemo smoći snage i da prevaziđemo ovu krizu i da u narednom periodu koji nas očekuje na najbezbolniji način prebrodimo ovu situaciju u kojoj smo se našli. Znamo naravno da je situacija teška širom sveta, ne samo kod nas. Ivane, koliko imaš prilike da se čuješ možda i sa nekim sa igračima ili eto sa igračima širom sveta, sa nekim iz tvoje reprezentacije možda, i koliko pokušavaš naravno možda razgovorom i da pomogneš svim onima koji se nalaze sad u teškoj situaciji? Pa čujem se dosta sa dosta drugara s kojima sam, bivšim drugarima, mislim bivšim saigračima, trenutnim drugarima s kojima sam igrao u raznim klubovima, sa igračima s kojima sam u reprezentaciji. Čujem se konstantno, tako da na vezi smo. Jedna veoma teška situacija svugde, ne samo ovde, nego svugde je teško. I iste su mere i kod njih, na primjer i u Kanadi su iste mere kao i ovde, ne sme da se izlazi iz kuće, moraju da se poštuju neka pravila. Tako da teško je, stvarno ovo je jedan veoma jak udarac za celu zemlju, za celu, mislim, planetu, tako da nadam se da ćemo izaći jači i da kažem malo i pametniji, da malo usporimo ovaj način života, tako da nadam se da će što pre ovo da se završi i da se vratimo na teren. Rekao si jednu lepu rečenicu na početku, najbitnije je da svi budemo pozitivni, dobro raspoloženi, kako bi ovo što brže i što bezbolnije, da tako kažemo, prošlo. Pa eto, možda i prilike da pošaljemo poruku svim onima koji nas gledaju, da ostanu kod kuće, da nađu one zanimljive stvari koje mogu da rade, da ne gube taj vedar duh. Eto, ti si neko koji je karakterističan po tome da uvek nasmijem, pa možda imaš najbolji savjet za sve one koji nas gledaju. Najbitnije je biti kući, pridržavati se pravila. Ako budemo poštovali pravila,
preće da nestane, da kažem, ovaj virus i prećemo da se vratimo u normalu i da se vratimo i da kažem i na teren i naši navijači na tribinu. Tako da stvarno svima nama igračima, baš smo danas isto komentarisali to, baš sam se čuo sa par igrača danas, komentarisali smo to kako nam nedostaje, da kažem, taj huk sa severa. Tako da nadam se da će ovo brzo da se završi i da će ljudi da slušaju vlasti i da izguramo ovo što pre. I najbitnija poruka je da ostanemo, da poštujemo ono što žele od nas i tako ćemo da pobedimo ovaj nevidljivi virus, da tako kažem. Predsjedniče, eto, za sam kraj ovog razgovora zamolio bih i vas da poručite nešto svima onima koji nas sada gledaju i koji imaju prilike da eto vide nešto malo drugačije na ovom našem kanalu pre nego što počne utakmica u 9 na kojoj su navikli. Borjan je sve rekao. Treba verovati u znanje i sposobnost naših lekara, naše države, da merama koje su preduzete može da se reši ovaj problem. Ova izolacija jeste najbolji i jedini pravi način da se ovoj pošasti stane na put. Zbog toga ne treba ignorisati ni jednu od ovih preporuka koje svakodnevno čujemo i koje se svakodnevno ponavljaju, da se one poštuju i vrlo brzo bi stali na put prestanka ovoga virusa koji je zahvatio ovaj svet. Ali treba verovati u ono što nas lepo očekuje i u ovoj situaciji tek shvatamo lepotu života koji živimo, druženje koje imamo na našim utakmicama i tu radost, ona treba da nas motiviše da i ovo znanje prevaziđemo kako bi stvarno dočekali ovu šampionsku titulu koju očekujemo da ćemo s obzirom na sve ove rezultate koje smo do sada postigli, postignemo. Želim svim navijačima Crvene zvezde da poštuju ova pravila i da se omogućimo na taj način da što pre dođemo na naš stadion i da bodrimo ove naše vrle momke koji su se i u ovoj situaciji pokazali da su pravi sportisti i pravi ljudi. Eto, najljepših poruka od vas za kraj. Ja ću vam se zahvaliti mnogo što ste nas primili u svoj dom na ovaj način, što ste proveli ovih 30 minuta sa gledalcima Zvezdine televizije i eto, još jedno veliko hvala što ste bili sa nama. Hvala i vama. Gledamo vas i sada hvala vam najljepši na tome, naravno što vi vratite Zvezdinu televiziju. Sada idu reklame, a u 21 sat počinje čuvena utakmica Crvena zvezda Roma. Znam da se zvezdaši uživaju u ovom našem bioskopu, tako da ostanite uz naš kanal.